sporazum, uvek sporazum i sporazum je uvek moguć. Ovo nije jedinstven, delikatan problem u istoriji, dešavali su se neki slični, možemo da se podučimo tim primjerima i možemo i da verujemo da postoje dobronamerni kreativni ljudi koji dovoljno umni, pametni da ne mogu da nađu rešenje. Ako zamrznuti konflikt znači da ne žurimo sa rešavanjem u ovom trenutku kada nam okolnosti nisu naklonjene, onda definitivno zamrznuti konflikt. Kompromis bi značio uvažavanje svih vrednosti, uvažavanje svih života, neophodnost da se ceo istorijski, istorijska faktografija koja je važna za naš narod nikada ne dovodi u pitanje, ni na koji način. Pa ja ne znam šta znači kompromis. Ja vidim da sada predsjednik Vučić pokušava da optuži srpski narod da nije prihvatio neki njegov predlog koji niko nije ni video. Najtužnije od toga što onako kako ja to zaključujem, on kaže da je to prikazao u Briselu, to znači da za njegove ideje upoznati su teroristi Hašim Tači, Ramuš Haradinaj i predstavnici velikih sila, a to ne zna srpski narod, niti zna srpski parlament. Kada bi svi zajedno rekli da su granice relativna stvar, kada bi se uvažilo u svim mojim republikama, pokrajinama, republikama, da žive različiti narodi kao Jugoslavi, onda ćemo da uvažavamo mogućnost da mi živimo svuda. Razgraničenje srpskog naroda sa srpskim narodom nikako. Direktan dijalog će na kraju verovatno da donese rešenje. Međunarodna konferencija pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija, gde bi bile uključene i Rusija i Kina, a ne samo države koje su sponzori nezavisnog Kosova. Vidimo da te zemlje koje imaju veto u Savetu bezbednosti nameću stalno svoje stvari i tako će biti i nadalje. Tako da, stolice su za mene, sve te stolice, potpuno relativna stvar. Ne, nikada i ni po koju cenu. Apsolutno referendum da, apsolutno narod treba za sve da se pita, apsolutno vlast treba da bude u rukama naroda. Referendum da, ali prethodno da se obezbedi demokratska atmosfera u kojima bi referendum mogao da se održi. To znači da ne bude krađe, da ne bude navlačenja glasova, da ne bude dvosmislenih pitanja, da ne bude ulaganja državnih resursa, što bi sad verovatno i bilo, da se postigne rezultat na referendumu onakav kakav odgovara toj nekoj negativnoj, po meni, odluci. Lično o Kosovu da prestane maltretiranje političara vezano za to pitanje, zato što očigledno da nisu sposobni i nisu dovoljno odvažni ili koriste izgovor, da to ne može da se reši. Sve ono što smo rekli u našoj pesmi Dogodine u Prizrenu, znači to je pre svega centar naše duhovnosti, naše kulture, uopšte centar ideje, srpske ideje, znači bez koje, ako se odreknemo te ideje, neće biti ni Srbije, ni Srba, ni Srbije.